Nakon pogibije osnivača grupe Vagner i Evgenija Prigožina, veliki gnev se stvorio u redovima plaćenika koji za smrt svog komandanta krive Kremlju. Međutim, ruski predsjednik Vladimir Putin naredio je Vagnerovim borcima da potpišu zakletvu na vernost ruskoj državi. I dok glavni urednik Eksperta navodi da je Prigožin morao da nestane i da se radi o inscenaciji njegove smrti, utvrđen je identitet svih 10 osoba poginulih u avijanskoj nesreći u Tverskoj oblasti koje odgovaraju spisku navedenom u letačkom listu, javlja istražni komitet na Telegram kanalu. Sa mnom su danas gospodin Stevica Deđanski, Centar za razvoj međunarodne saradnje, general Tomislav Tomo Kovač i gospodin Marko Blažić, Centar za društvenu stabilnost. I pričamo upravo o ovoj temi. Dobro jutro i dobrodošli na Televiziji Informer. Hvala što govorite za naš program. Ja sam negdje u uvodu rekla nešto o čemu ćemo pričati danas, ali ćemo svakako i da pratimo i najnovije vesti koje možete i vi, dragi gledaoci, da pratite na našem portalu informer.rs. Kada je reč o ovoj temi na planeti, vidjet ćemo šta je to što se ovog 28. avgusta piše, ali da krenemo od ovoga. Utvrđen je identitet svih 10 osoba poginulih u avionesreći. Međutim, nema ni jedan potencijalni uzrok zašto i kako se srušio let. Hajde da krenemo, generale, od vas. Šta vi kažete? Pa, ako nema još uvijek uzrok, znamo šta nije. Znači, nije ga oborila raketa. Najvjerovatnije da nije došlo do... Nije uzrok kvar aviona, jer kad je uzrok kvar aviona drugačiji način ne pada, ne raspadne se letilica i tako niz stvari. Najvjerovatnije, po mojoj procjeni, je eksplozivna naprava koja je podmetnuta i gdje je došlo do eksplozije. Mislim, idem hipotetički, to je najvjerovatnije to. I iz razloga kako se ponašao Prigožin i ukupno njegova ekipa, oni nisu imali tu adekvatnu kontraobaveštajnu zaštitu. S druge strane, kršili su dosta bezbednostnih pravila. Evo, kad uzmemo aerodrom tamo u Moskvi gdje se dolaze na te aerodrome, svugdje je procedura da određeni svaki putnik prolazi, svaki prtljak sve prolazi kroz određenu proceduru kao ono svakom aerodromu. Međutim, ovi vjerovatno koji su ga odradili su pratili te procedure gdje idu ti VIP gosti, takozvani, to je uvijek najopasnije, ne samo u Rusiji, to je opasno i u Srbiji i bilo gdje. Igra sa tim VIP gostima od predsjednika Republike do svih drugih, zašto ne prolaze procedure i uvijek se u nekom momentu može da pojavi da neko, a u ovom slučaju su bili sva ekipa, bilo ih više, dovoljno je da jedan bio neoprezan i da su ga negdje u nekom tamo, na nekoj tački odakle je krenuo, da su mu potrao eksplozivnu napravu. Znači, ovdje je nije samo u pitanju vođa, jel, Prigožin, pa njegov zamjenik, pa telohranitelji, pa treći što je bio. I neko je tu, negdje je odigrana utakmica i neko je tu bio, po nekoj mojoj hipotetički, imam tu neku hipotetički, postavljam to, neko je bio neoprezan i neko je unio avion, nešto, jer način kako su ulazili u avion, znači specijalni VIP gosti, specijalno vozilo, ne prolazi procedure i tako dalje. I onda je došlo do ovoga. Kako, sad kad se pita ko bi mogao da uradi? Mislim, po meni najviše je zapadna i ukrajinska igra, s tim što se lako može desiti. Da ruske službe bezbednosti, neovisno od predsjednika Putina, ako znaju i prate te potencijalne agente od tih drugih koji nastupaju, da su mogli da progledaju da ovi odrade za nje su mogli da progledaju kroz prste, da ovi prave tu akciju i da ih puste, znači to uvijek u tim ukupnim igrama može, i da ih puste da odrade akciju. A kad je ova vest odjeknula medijima, što je bila negde prva reakcija? Vidite nešto, naivni ljudi bi išli, odmah idu igra Putina i tako. Ne kažem ja da Putin te stvari ne radi, jer on obzirom da je bezbednjak, on takve stvari veoma precizno rade. U masi ovoliko, da pobije ovoliki broj ljudi, da krene u to, prvo što mu ne odgovara, u ovom momentu mu ne odgovara. Znači, politički mu ne odgovara i svakako mu ne odgovara da ne odgovara to Putin i ovoliki broj ljudi, jer je ovaj drugi osnivač je heroj pravi, ovaj drugi zamjenik, što je osnova po kome je dobila. Dobro, dovodilo se u pitanje, izvinite što se prekidam, kada je Putin rekao posle onoga što je bilo 24. juna, da sve oprošta se izdaje, pa se i to... Ali još je nešto drugo Putin rekao. Putin je još rekao da je to jedan nesretni čovjek, veoma talentovan i biznisno talentovan čovjek, mnogo čemu, opet je, s druge strane, nesretan. Zašto? Nedovršeni. To su, ja se sretam uvijek sa takvim ljudima. Znači, ljudi koji imaju petlju, imaju hrabrost, imaju osjećaj za te takve stvari. I obično ti nekontrolisani u glavi ljudi mogu ovakve firme i ovo da se upusti tu je glava, znači to normalni u uslov normalni ne idu, jer to se zna da je jednog dana kraj takav. Isto kao šverceri oružja koje rade na veliko, oni znaju, njihov put je uvijek na kraju, njihovi porodica je neizvjesna, on je na najgori mogući način završao. Znači, to mogu samo određeni ljudi da rade. I Putin ga je oslikao, mislim da ga je oslikao poslije smrti, da je to rekao, u suštini bio je on upozoravan da se ide prema njemu određene akcije, da će se izvesti, da mu je ugrožen život. Međutim, on to nije mario i sa tom svojom snagom, drskošu svemu, kršio mere. Znate, on je morao da bude zaštićen kao Putin u smislu kolika mu je opasnost prijetila. Međutim, on mere, kakva telohranitelj, to je smiješna priča, to je za šminka. Evo, da čujemo i ostale sagovornike. Ukupne bezbednostne mere nisu sprovedene i ovo su i odigrali. Ovo je nesumnjivo teroristički akt, mislim, sigurno su i otprilike po ovom svemu da je avion, da je došlo do eksplozije. Tu ne treba mnogo grama eksploziva. Ali evo da čujemo, gospodine Deđanski, kako vi komentarišete ovo što smo imali prilike da čujemo urednik Ekspert što je rekao da Prigožin morao da nestane? Pa vidite, slušam danima analize sem onih neozbiljnih prozapadnih analitičari koji otprilike kažu da je to iscenirana priča i sad pretpostavljam Prigožin igra po njihovom. Njihov mozak dobacuje do toga da je on vjerojatno sad negdje sakriven i igra šah s Elvis Prislijem i Bruce Lijem. Otprilike, pošto još ima njih koji misle da i oni nisu mrtvi. Da izuzmemo njih na stranu, oni su nebitni i lupetaju, ali ostatak analitičara, svih ostalih koji komentariš ovo, ja imam malo drugačije mišljenje. Ja sam kod vas ovde posle tog 24. juna kada je bilo ovde, baš mislim da sam prvu emisiju imao gostovanje kod vas, da sam rekao da katastrofalna politika Rusije je dovela do toga da postoji naoružana grupa ljudi koja se otrga kontroli. To ne postoji nigde u svetu. Znači, promaša je bio što je pušteno da jedna takva grupa ljudi dođe s oružjem na teritoriju Rusije i da postane svako ko dođe do toga. A verujem da između ostalog mislite na to da su i tu postale te spekulacije, da li je i to iscenirano? Pa to bilo, ali videlo se, mislim, gledajte, nije iscenirano. Znači, ja sam i tad govorio da to nije iscenirano, nego je moć udarila u glavu, pravljenje slike u medijima kao neprikosnovenim borcima, što definitivno deo jeste. Zašto je ona situacija u Rostovu Londonu bilo kad su ušli, osvojili su kasarne poudat, što su ih tretirali isto kao i vojsku. To nije smelo se dozvoliti. To se pokazala katastrofalna slabost Rusije. Ja sam tada rekao, ako Prigožin preživi 2 meseca posle toga, to će pokazati totalni raspad Rusije. Nijedna zemlja na svetu, velika zemlja. Zamislite sad da ja dajem primjer, pošto je to tako, sad se zgražavaju ljudi kad to kažemo. Zamislite u Americi da iz Teksasa neko krene da napadne Vašington. Spržili bi pol Teksasa. Ne ljude, nego i civile, i sve živo što mogu da stignu, napal bombama, pokrili bi to i gotovo. Ovdje je urađeno sofisticirano, znači prvo nije napadnuto za vreme, pa 400 km je prešla onda jedinica za jedan dan, autoputem. Idemo autoputem, napadamo Moskvu i niko ih ne napada. Jednostavno nije bio cilj da se napravi sukob u Rusiji. Vlast u Rusiji je to izbegla na jedan fin način, ali mislim da je na kraju krajeva jako važno da ta grupa pobunjenika u svakoj zemlji, jednostavno koja radi protiv države, nestane. Da li je to urađeno na ovaj način, onaj način, mislim, niti mogu, niti želim da... Vrlo, mislim, imamo deo koji je stradao. I ta priča da to sad odgovara nekom, ne odgovara nekom. Vidite, Vagner posle tog napada na Moskvu je nebitan u Rusiji. Znači, bukvalno nebitan. Oni su se bavili spašavanjem svog novca i govorimo o rukovodstvu, znači naravno. A ko će sada da financira? Pa vidite, oni su, vidite, prvo nenormalna stvar je bila da su oni komentarisali 3 meseca pre tog napada, gdje su stalno napadali vrh vojske, koja ih finansira, koja im daje oružje. Gdje su oni napadali i ministra i načelnika generala štaba i to im je gledano kroz prste, pa su onda napadali i Putina. Pa su napravili, znači jednostavno ispalo je da ih niko ne naoruža, pa čime se vi borite? Ko vam daje taj novac? Ko vam daje oružje? Zašto ste tamo? U čije ime? Pa u ime Rusije. Znači, ne možete se praviti pametni i da izigravate, vi ste sad nešto otuđeni centar moći. To se ne dozvoljava. Mi smo za vreme ratova ovde imali smo i dobrovoljce i sve su bili pod komandom vojske. Oni koji nisu bili, to su bili paravojne formacije koje nismo ni tretirali. Drugo, niko naoružan nije dolazio u Srbiju. Imali smo neke ekscese kada se kadrovali, ali to se ne dozvoljava. Ovdje je napravljena greška tada. Mislim da je sada to, što se tiče samog Wagnera, vraća im se ponuda koju su dobili pre 5 meseci, a to je ko hoće da bude dalje, potpiše ugovor sa vojskom Rusije. Gde su oni sad stacionirani? Pa prvo, ne mislim da su svi na jednom mestu. I to je priča. Tek su vidjeli strah od Vagnera. U stvari, to je zapadna matematika ili zapadni medijski pokušaj napada na Rusiju. Pa tek su u Belorusiji napašće Poljsku. Pa te su u Nigeru izvršili prevrat. Čekaj, ljudi, dogovorite se šta je. Jednostavno, koristi se svako od tih... Mislim da baš prošli put kad ste bili kod nas i kad smo pričali o ovoj temi, koliko je zapravo teško i koliko su oprečite informacije koje dolaze iz medija, a da je istina negde zaista i tekako debelo između. Ja bih se držao, zato sam rekao ne bih da pravim procenu. Znači, oni su napravili veleizdaju prema Rusiji. Na stranu što su imali zasluge ranije. Ali posle toga, bilo kakav pokušaj puča je ozbiljna veleizdaja. Kraj. Zna se šta se radi kad neko pravi veleizdaju. Gospodine Blažiću, šta vi kažete? Pa eto, da se osvrnemo na generalno tu neku ulogu Wagnera koju će imati u budućnosti. Ja prvenstveno mislim da je taj njihov glavni kamp stvarno premešten u Belorusiju i to nesumnjivo pokazuju satelitski snimci. Tu se nalazi ta grupa između 10 do 15.000 boraca i svakako ono gde će oni naći svoju ulogu, to je Afrika, pogotovo region Saleha u svetlu ovog prevrata u Nigeru koji se desio. Oni imaju izuzetno jak kontingent prisutan u Maliju i poslednji Prigožinov snimak je na toj nekoj granici između Nigera i Malija. Svakako ima sastanak i sa predsjednikom Centralnoafričke republike pre tog leta. To je prva stvar gde će oni svakako pojačati svoje prisustvo i igrati jednu važnu ulogu. To je svakako afrički kontinent i drugo žarište koje se možda donekle i zaboravlja da je Wagner imao važnu ulogu i gde bi mogao u budućnosti da igra izuzetno važnu ulogu je svakako Sirija. Mi na prostoru Sirije imamo pojačano jačanje, odnosno islamske države, svakako i Al-Kaide u vidu Hayat Tahrir al-Sham grupe koja se nalazi u provinciji Idlib i Alepo, svakako i kurdske snage na severu koje su pod kontrolom Amerike i Sirija kao jedna vrlo važna geostrateški njen položaj kao važna zemlja ostaje jedno žarište vrlo problematično gde opet napominjem su prisutne mnogobrojne pobunjeničke grupe, a Rusi i posredstvom i Wagnera pomažu predsjednika Asada i svakako sirijski narod. To je to drugo, tako reći, žarište gde Wagner ima ulogu i da bi svakako u budućnosti mogao da igra ulogu. Sada, u svetlu ovog ukrajinskog ratišta, gde svakako ni po Rusiji se situacija ne odvija ekstremno povoljno, oni su uspeli i uspevaju, evo nije još kraj, ali uspešno odbijaju te napade i slamaju tu ukrajinsku kontraofanzivu, ali postavlja se ključno pitanje šta posle te kontraofanzive... A mislite da neće menjati pravac? Ja mislim da pokušaj taj ukrajinski kontraofanziv da će doživjeti neuspeh i ono o čemu ja pričam da posle tog sloma i tih katastrofalnih gubitaka koji su neminovni i kojima svaki dan svedočimo, Rusi bi morali da pokrenu neku svoju ofanzivu i da iskoriste taj pad morala koji će se desiti ukrajinskoj vojsci i narodu celokupnom. Da se razumemo, ova kontraofanziva je izuzetno velikih razmjera. Mi imamo da se na 2-3 nedelje rotiraju brigade zbog ljudstva koji gube u borbi, zatim sva ta uništena tehnika. Definitivno, znači, posle ovog sloma ove ukrajinske kontraofanzive, Rusi će imati šansu da pokrenu neku svoju, da li će oni iskoristiti i kakvu ulogu u tim daljem razvoju događaja bi Wagner mogao da igra, odnosno borci, jer ne treba zaboraviti, oni su svakako počinili veleizdaju, ali da li Rusi imaju taj luksuz da se odreknu 15 do 20 hiljada prekaljenih boraca gde njihova snaga i njihovo iskustvo se meri sa, neću da licitiram brojkama, ali 3, 4, 5 puta možda više regularnim borcima Ruske federacije. Jer jednostavno vi tu imate ljude koji su prošli, opet napominjem, i pre ukrajinskog ratišta, od Sirije do Afrike, zatim su i najteže borbe. Svakako oni vodili pre svega Bahmut ili Sičansk, tu je grupa Wagner bila prisutna. Da li Rusije, opet napominjem, imaju taj luksuz da se odreknu 15 do 20 hiljada boraca? Mi vidimo da je predsjednik pozvao da oni polože zakletvu ispred ruske zastave, možda je to neki model po kom će se njihovo pitanje rešiti, da će se oni integrisati u regularne snage. Naravno, ostaće ime Wagner i sve to, ali komandni kadar će se promeniti. Mislite da se ne dovodi u pitanje i između ostalo što ste sad spomenuli ime, da se promeni ime? Ne verujem da će se dotlenići, jer mislim da je i već ovo ubistvo Prigožina, kogod da ga izvršio, da li Putin, da li zapadne obaveštajne službe, mislim da je to već granica koju ti borci mogu da trpe, jer opet ne treba zaboraviti hijerarhija u grupi Wagner Vagner nije bila kao u regularnim snagama. Oni su tamo imali, nije postoje te rigidni komandni lanac kao što postoji u oružanim snagama, gdje se zna činovi. Vi ste jednostavno u Wagneru imali tu slobodu da najobičniji vojnik dođe i iznese neku problematiku koja se na dnevnom nivou rešava. Da li puška je neka zakočila model puške? Jednostavno oni su imali taj osjećaj zajedništva i opet napominjem drugačiji međusobni odnos. I svakako mislim da sad kad pogledam ukrajinsko ratište i rusku poziciju koja je izuzetno loša, naravno, i posle sloma ove ofanzive, da li će oni moći da otpišu 15-20 hiljada prekaljenih boraca, nisam siguran. Ja bih samo, izvinjam general, sa veleizdanjicima nema razgovora. Ne treba se njih odreći. Njima je ponuđeno 3 meseca pre pobune da potpišu ugovore sa vojskom Ruske federacije. Sada im to ponuđeno ponovo. Ko bude potpisao i dođe pod komandu ruske vojske, taj je u redu. Ko ne dođe, nek ide pa nek ratuje za neku drugu. Znači, ne može da ratuje sam. To je nenormalno. To je nenormalno. Njihova uloga, i ja se slažem sa gospodinom Blažićem, njihova uloga je bila odlična van teritorija Rusije. Znači, određen deo vojske koji je pod komandom, znači, nadređeno je bilo Ministarstvo odbrane, je imao odlične rezultate u Siriji, u Africi, ja sam zato napomenuo. Problem je što je njima dopušteno da oni ovde prave na teritoriji gde se vodi specijalna vojna operacija, kako je zovu u Rusiji, da oni imaju otuđen centar moći, gde oni mogu da komentarišu, gde oni mogu da kritikuju, gde to imaju. Samo mi kažete mi koja zemlja na svetu bi to dozvolila. Ali mislim da će ključno biti to svakako da sa veleizdajnicima nema prostora za razgovor, ali opet bitan faktor koji će biti da li će Rusija ostvariti neki opipljiv rezultat na terenu u svetlu sve većeg nezadovoljstva zbog svih tih silnih grešaka koji se desi u komandnom lancu i zbog sve prisutnog nezadovoljstva, pre svega zbog Gerasimova i Šojgua. Eto, mi smo imali da je ta krstarica Moskva potopljena upravo zato što zbog jedne koruptivne radnje gdje je ona prošla kompletnu modernizaciju, a po papirima nije imala sisteme koje bi trebala da ima. Jednostavno, sada ne nabrajamo sve te greške, ima ih jako mnogo. I posle, evo, sada će skoro 2 godine ratovanja, Rusi stagniraju na frontu, jednostavno očekuje se neki proboj situacije i da se neki rezultati ostvare. Dalje ne zna se ni sudbina Surovikina i kolika je njegova uloga bila u toj pobuni, a on je jedno vreme bio glavnokomandujući specijalnom vojnom operacijom. Vidimo da njegova dana pobune nema, sada je i smenjen sa komandnog mesta na kom se nalazio. Mislim da je situacija dosta komplikovanija i da je Wagner dosta i penetrirao u regularne rusku armiju. Pre svega imamo i tu taj nerazjašnjen jedan strašan incident gdje su Wagnerovi borci na dan pobune uz pomoć pancira SM, koji ne zna se kako je završio njihovim rukama taj sofisticirani sistem, oborili komandno-izviđački avion u kome su se nalazili najviši oficiri ruskih vazdušnih snaga, među kojima je general-majori. Tako da je situacija vrlo komplikovana u tim odnosima. Evo, generale, da li vi mislite da, odnosno, u kojoj meri svet zanima ko će da zameni Prigožina i koliko je to uopšte bitno? Pa ovdje je glavno jedan odnos, malo da se nadovežem, procesa u samoj Rusiji. Šta je to ta plaćenička vojska, odnosno paravojska? A kad govorimo sad o polaganju zakletve, sad je to Putin sve dozvolio i sam je sebi ovo napravio. Ja sam to doživljavao i u našim ratovima. Putin nije bio vojnik, već je bio, što bi rekli, obaveštajac. I oni uvijek pridodaju tim specijalnim jedinicama, daju im sve mogućnost, neku veliku i više nego što to treba ukupnom sistemu da da. Tako je bilo slučaj ne samo sa Wagnerovom grupom, još određenim i Kadirov i još nekih drugih grupa za koje mi nismo čuli. Jednostavno su, pa i same specijalne jedinice, mislili su da s tim mogu da završe posao. Međutim, kad se uđe u jedan dublji, ozbiljan, široki rat, onda taj rat mora da vodi, da koristi zemlja Rusija svoje mogućnosti, one koje su njene prednosti što ima, ne da se tačkasto. Borba ovih specijalnih paragrupa, parajedinica, to je takav nivo borbe i odgovarao više stratezima NATO, odnosno Ukrajinim, da spuste na nivo intenziteta i na kapilar, da spuste taj obračun onoliko koliko može da ga nosi ukrajinske snage. I tačno tako ide rat. Onoliko koliko mogu da nose ukrajinske snage, po kilometrima, po moći vatrenoj, po ljudima i tako sad ide rat. Što je veoma strateški, taktički u stvari je veoma loše za Rusiju. Rusija treba da vodi rat na mnogo većim nivoima i može da vodi rat na mnogo većim nivoima i treba da ga vodi. Samo je stvar Putina i te ekipe, kako će oni stratešku odluku da da donesu, da pojasnimo. Šta je još ovdje suština? Zašto su ovi... Vagner je položio zakletvu Putinu, odnosno Rusiji, on je položio zakletvu, ali on položio zakletvu ume sviju njegovi boraci. I sad se traži da svaki taj borac pojedinačno, i to je taj način vladanja. Ja sam umjesto vas, ja sam sve, i on je stvorio, pomogla mu je ta Rusija i taj sistem, da su oni... Ja sam prošao te, u početku svakog rata, ti, da li su žestoki momci, da li su kriminalci, da li su čak i specijalci, dok običan čovjek ne osjeti krvi, ne osjeti baruta rata, oni imaju premurstvo neko strašno. Međutim, kad običan patriota, ona je obučena, da li je tenkista, što se vidi, pokazuje se da li tenkista, da li neovisno, da li pilot. Piloti su mali, fini, nisu oni razbojnici, ali su čudo hrabri, čudo čine. Kad ti uzmu u svoje ruke taj lanac, tad se rat dobija i tad imate pravi rat. A ova kaubojština, i kad uzmete strukturu, to su ljudi zatvorenici, i nikad, najstrašnija greška koje su napravili, nikad ne smijete vi uzeti jednu grupaciju, 10.000 zatvornika i sve ih staviti na jedno mjesto. Jedan zatvorenik je opasan na četu kad postoji. Znači, na četi, na 100 ljudi, jedan, kad kažem zatvorenik, jedan kriminala sklon ubijstva i svemiru, on po noći kad zaspe četu možda uzme pušku i da ih pobije. Znači, to nisu uračunljivi, potpuno nema tu uračunljivost. Oni su uzeli, stavili na jedno mjesto, sve te kriminalce stavili na jedno mjesto, koje su i dobili zbog opraštanja od države kazni. Prvo je taj motiv, imate lični motiv. Druga stvar, lako je njih krenuti na Moskvu. Nisu oni išli na Moskvu, oni nisu imali u glavi da idu na Moskvu. A shodno tome što sad priču, to bile zanađujuće. Ma oni su htjeli da se dokopaju Moskve, Zlatara i svega, znam kako funkcionišu. 70% motiv je bio da se dokopaju što se tiče ovi niži. A ovaj je išao na krupni kapital, borba oko krupnog biznisa je bila, znači imamo ove dvije stvari. Imamo ove plaćeničke, Wagnera i ove neke i žestoke borce. S druge strane imamo, tako smo isto kod nas imali, imamo ove matore, korumpirane, nesposobne, pored silne tehnike, silne vojske, ali u lancu rukovodnom. Putin ima tu jednu nomenklaturu koja nije u stanju da se nosi, jer on po sebi, kad uzme onakav kakav je Šojgu ili ovo sve, kad je uzme on po sebi da nosi, to moraju mlađi ljudi, a Rusija ima mlađi ljudi, mora i sposobnija, ima sposobniji. Ako Putin ne očisti ovu drugu stranu, znači i ne dovede ljude koji su sposobni i da ovaj proces podigne svojih armija i da naturi, znate, u svakom ratu imate više nivoa, drugi, treći, četvrti, peti, šesti nivo. Znači, šta to znači? Novo imate gdje su i kopnene i tenkovske, pa imate drugi svjetski rat. Prvi svjetski rat su tenkovci se pojavili, u drugom svjetskom ratu avioni se pojavili. U ovom trećem dijelu imamo nosače aviona i sad imamo sistem raketa, znači raketni sistem i bespilotne letjelice. Ne govorimo o tom petom, šestom, tamo je sudnji dan, pitanje nuklearnog naoružanja, to je već kraj zamračenje. I sad Rusija treba da vodi taj, Rusija može u istom momentu da vodi drugi, treći, četvrti, peti nivo ratovanja. Znači to Rusija može i Rusija to mora da nametne, ali strateški kakva priča specijalna operacija, kakva priča o tome denacifikacija. Prvo denacifikacija, Rusija mora da pobjedi Ukrajinu, vojnu, njihovu vojsku, kapitulaciju i da tada priča. Sve drugo će biti, ovaj će rat trajati, ići u nedogled ili, ne daj Bože, doći do jedne trećeg momenta, svaki dan Moskva se gađa, svaki dan gađat Moskvu. Evo, upravo to je jedan od naslova koji ćemo sada da počinimo. Znači, svaki dan gađat Moskvu se približava i u ti druga linija iz Moskve koji neće prezati apsolutno da upotrebe sve što imaju. I ja bi to tako. Jeste čitali jutros najnovije vesti kada reč o ovoj temi? Evo sad ćemo zajedno, pomenuli ste ovo, ukrajinski dronovi ponovo nad Moskvom. Ruska prestonica napadnuta tokom noći, hitno se oglasilo Ministarstvo odbrane, ne prestaju ukrajinski napadi bespilotnim letelicama na teritoriji Ruske federacije. Jel postoji nešto što može da nas iznenadi u svemu ovom u toku događaja, evo, gospodine Deđanski? Osim da pročitamo sutra sa pregovori. Pa da, mada i to nije iznenađenje. Gledajte, ja to gledam ovako, mislim da je ovo uz sav poremećaj koji se desio i medijski, ali medijski, je u principu za rusku vojsku dobro pročišćavanje tih koji su bili povezani sa ovom paravojnom formacijom, sa nesposobnim generalima. Znači, čišćenje se dešava i promene se dešavaju. I to je što je rekao general definitivno. Ako to ne urade, onda ništa nisu uradili. Vagner treba da se vrati na fabrička porješavanja, to je da radi za rusku državu, a ne za nekog tamo. I to je ta priča o potpisivanju ugovora sa vojskom Rusije i da se zna ko je glavnokomandujući. To je tako normalno svuda u svetu. Mi se kao iznenađujemo zbog toga i mene to u principu jako nervira. Pa to je normalno u svakoj zemlji. Kako možda postoji naoružana formacija koja se pita nešto? Ne može ništa da se pita. Pita se predsjednik države kao vrhovni komandant i ministar vojnih. Šta ima da se oni pitaju? A šta im je poslednja opomena da se vrate na ta fabrička podešavanja? Pa ne, pa evo, sad se to dešava. Ja ne vidim to problem. E sad, šta možda da se iznenadi? U narednom periodu, znate, očigledno da će Ukrajina nema snage više. To se vidi, zato što je jako mnogo poginulih jadnih ljudi koji skupljaju po plažama i... Evo kad smo kod toga, ja moram da se nadovežem upravo sa sljedećim naslovom kada kažete mu da je Ukrajina na izmaku snaga. Zelenski da je poručio može ovako da se živi. Produžetak rata, to je zapravo pitanje, važi. Zelenski mrtav ladan poručio može ovako da se živi. Rekao je da je Ukrajina spremna da se dugo bori, pa čak i da živi u uslovima neprijateljstava po uzoru na Izrael, ako uspe da minimizira gubitke. Pa da li kako da minimizira? Slažem se, ali je to nemoguće jer oni da bi opravdali svoje ulaganje. Da se borimo dugo ako ne izgubimo ljude. Pa da, ali oni šalju nenormalne akcije, šalju po dubini da ginu stotine i stotine ljudi. Lako je njemu da on to radi. On se spakuje, ode na svoju vilu na jezeru Koma gde je kupio. Kažemo, ovo može da se desi, ali moramo da smanjimo žrtve. Tako je, na primjer, Izrael. Može se živjeti ovako. Znači, šta može da nas iznenadi? Da idem to. Znači, mislim da će oni probati još jednu, pod pritiskom Zapada, probati još jednu kontraofanzivu, što mislim da je nemoguće. Evo, sami govore da nemaju dovoljno metkova, čak i metkova, kamoli nešto ozbiljnije. I da će probati i opet će izginuti, nažalost. Dobro, ali hoće li dobiti? Nema toga ništa, a onda je pitanje samo Rusija da li će krenuti u neku ofanzivu da preuzme još nešto i tu će biti moment za pregovore. Ja to vidim u narednih početak, znači u narednih 2 ili 3 mjeseca se završi do proleća. Ne bude li to, Rusija će biti prinuđena da uzme Odesu i da stavi pod kontrolu pre svega Crno more, pa će ono dalje se razgovara. Ali mislim da to ne odgovara nikom zbog sljedeće godine. To smo već svi pričali, da ne ponavljam, ali ključna stvar su američki izbori. Američki izbori, nijedan američki predsjednik koji je imao neku ratnu retoriku nije pobedio na izborima. Biden će probati to da izbegne. Znači, potrošit će još malo Ukrajinaca i onda će, ako ne dobije rezultat, ili će od toga pokušati da napravi, da prikaže da je bio neki rezultat, naravno, pokazat će nešto da jeste, i počet će da se razgovara. E sad, da me pitate šta će, na šta je Rusija spremna da pristane, ja stvarno ne znam. Ja ne vidim kraj ako im se dozvoli u krajnjem slučaju da ove 4... A kako će svet, evo, izvinite, hajde završite vašu misao, pa ću da pitam gospodina Blažića. Pa ne, kažem, ne vidim šta je, očigledno svako kad dođe do razgovora mora neko da odstupi od nečega. Sad pitanje je šta Rusija može da odstupi da bi bila bezbedna u budućnosti. Znači, to je sad pitanje. I na šta će da prihvati. Jer je očigledno da sankcije, rat i ostalo njima nije. Ja sam imao prilike da idem pre par mjeseci, znači, apsolutno se ne vidim. Mislim, više mi pričamo ovdje o ukrajinsko... A gdje ste bili? U Moskvi. U Moskvi. Tamo se ne priča o tome. Mislim, priča se, ali ne toliko koliko nas ovdje. Ne osjeća se ta atmosfera. Znači, da kažem, znači, mogu oni dugotrajno da se bore, ali sad mora da uzmemo u obzir da to možda ne odgovara Kini toliko dugo, ili Indiji toliko dugo, ili nekim drugim partnerima. Znači, nije to sad, ne možda gledamo samo Rusija ovo sve prevazišla baš zbog toga što je nafta koja ne može da se izvozi, izvozi se Indija. Indija prodaje Amerikanci, a Amerikanci ponovo celom svetu. Znači, u nekom momentu možda to nekom ne odgovara. Znači, morat će se pravi neki ustupci. A sad mi da nagađamo, stvarno može samo da nagađamo. Izvolite. Pa ja bi malo možda drugačije postavio stvari. U smislu, američki predsjednički izbori svakako da su najbitniji događaj koji ceo svet prati. Ali jednostavno mislim da su Rusi daleko od ostvarenja tih svojih primarnih ciljeva, a to je svakako da zaokruže celokupnu svoju teritoriju. Jer Savet Ruske federacije i Ruska duma su kao sastavni deo Ruske federacije prisjedinili te 4 oblasti, Donjeck, Lugansk, Zaporoška i Hersonska oblast. I koliki je sad realno, koliki napor očekuje rusku vojsku na terenu samo da ove 4 oblasti stavi pod punu kontrolu, to su meseci, ako ne i godina intenzivnog proboja fronta. Pre svega treba da se i forsira reka Dnjepar, da se pređe na drugu stranu kod Hersona, da se oslobodi grad Herson, pa dalje da se ide i da se samo ti primarni, odnosno osnovni ciljevi Ruske federacije da se ispune, kolike borbe treba da se vode i koliko još ljudi da pogine i kakvi rezultati treba da se ostvare. A onda naravno ostaje pitanje šta sa ostatkom, šta sa Odesom, sa ostalim delom Ukrajine. Da li Rusima uopšte odgovara primirje ili neko konačno rešenje? Koje bezbednostne garancije su Rusima prihvatljivi? Dokle će Zelenski? Naravno, Zelenski će odstupiti do one mere do koje Zapad kaže, jer mi svi smo svesni da Ukrajinci ne mogu da ratuju duže od mesec dana ako im se uskrati pomoć sa Zapada. Tako da te priče oko primirja, mira, nekog dogovora, ja jednostavno mislim da je to izuzetno daleko, pogotovo... Ali eto upravo ovo što ste ispomenuli, kako se dakle to preliva na ostatak sveta, kako se to preliva na sve nas, na zimu koja dolazi? Pa naravno, na rokove koji se nekako pomeraju. Prvenstveno mi i Evropa je najveći gubitnik ovog sukoba, zatim na neke srednjoročne staze svakako Rusija, a na dugoročne ja donekle vidim da je tu gubitnik i Amerika, u kom smislu, naravno, Amerikanci imaju maltene, ne želim taj izraz da upotrebim, ali neograničena ta materijalna sredstva zbog dolara i svega ostalog, ali Amerikancima glavni neprijatelji, one koji ih sigurno neće ugroziti kao ekonomsku, vojnu, političku silu broj 1 nije Rusija nego Kina. I sve ovo vreme dok se vodi sukob u Ukrajini, dok Amerikanci ulažu svakako enormna sredstva, to su stotine milijardi i u naoružavanje, i u finansijsku pomoć, i pomoć u energetskom sektoru, za sve to vreme Kinezi kupuju jeftinu rusku naftu, jeftine energente, rade, proširuju svoju moć kako na afrički kontinent, tako eto imamo i na Bliski istok, imamo onaj čuveni istorijski sporazum u Pekingu koji je postignut između Teherana i Rijada, da se pomire Iran i Saudijska Arabija. Evo vidimo da se BRICS proširio i mislim da na dugoročne staze definitivno najveći profiter ovakve situacije će biti Kinezi, jer jednostavno Amerikanci ulažu ogromna sredstva u taj rat u Ukrajini protiv Rusije, a Rusi im nisu neprijatelj broj 1, onaj koji će ih ugroziti, nego Kinezi. Tako da, definitivno od dužine sukoba znači ko će pretrpeti najveću štetu, ali definitivno gubitnik broj 1 će biti naravno ukrajinski narod i ruski narod, ali u ekonomskom smislu Evropa definitivno opet ide zima, vidimo da su se nemačka skladišta s gasom ispraznila, to opet treba napuniti skupim tečnim gasom iz Amerike, vidimo da se u Africi nepovoljna situacija odvija, pogotovo po Francusku, sad cijela ta priča da Niger snabdeva preko polovine potreba uranijuma, da elektrane koje rade na uranijum zadovoljavaju preko 80% energetskih potreba Francuske i to sve vi sad kada ubacite u jednu računicu dolazite bukvalno do triliona štete po Evropu, što energentima, pa energenti izazivaju inflaciju, pa zatim evo i crnomorski sporazum o žitu koji više nije aktuelan, opet će naneti štetu svetskoj ekonomiji, najsiromašnijim zemljama. Tako da je situacija vrlo komplikovana i ja nažalost mislim da će se ona rešavati isključivo na frontu i da bez neke apsolutne pobjede, koju ja također ne vidim ni mogućnost početka nekih pregovora. Mi možemo da čekamo izbore u Ukrajini, jer evo Zelenski je rekao da ako Zapad obezbedi sredstva, oni mogu da budu održani, s obzirom da ako znaju koliko se koštaju izbori u mirodopskim uslovima, kamoli sada u ratnim. A to je smiješna njegova priča, šta koštaju mirodopskim. Potura je, vidim, permutu jutro slušam 4-5 milijardi, to je 4-5 miliona. Drugo, koja demokratija, lako se to oštampa, koja je predizborna aktivnost, to je smiješna priča. Hoće li mu dati da potvrdi, igra je, da li će mu Zapad dati da potvrdi mandat, da dalje igra sa njim, ili će kroz tu svoju kvazi navodnu demokratiju napraviti izbore i da izgubite izbore. Samo je to. Ali ja bih nešto drugo rekao. Mislim, to je suština, kako priča sad. Nešto strašna priča o demokratiji u Ukrajini, svakoj zemlji se vodi strahovit rat. Kakvi izbori? To nema uslova za izbore, pogotovo nazovimo zapadna demokratija, ima koje. Samo je stvar šta će Zapada sa njim. Znači, hoće li da ga putem izbora smijeni ili ostavi, samo je to, da ima demokratičnost. Da li će ga... A šta vi kažete šta njemu odgovara? Pa njemu odgovara, jer ne gledam, mislim, ne djeluje on meni baš onako čitav. Pa pazite nešto, ima tolike gubitke. Ja sam preživljavao to kad izgubiš borca, 5, 10, 15 ljudi jednom danu kad sam izgubio, možeš biti normalan 15 dana, gubi toliko ljudi, to moraš biti na ozbiljnim drogama, možda kvalitetnim, kako ono znaju ovdje po Beoru u zadnje vreme da pričaju, kaže kvalitetne neke ove, viša ova klasa piju, uzmeju kvalitetnije ovi drugi, možda i na tim kvalitetnijima, ali sigurno je, on sigurno ne može ostati čist na ovom svemu. u ovom paklu koje je proživljala njegova zemlja, kakav ima ošćaj prema narodu, veliko je pitanje. Mislim da ti ljudi nemaju ošćaj prema svom narodu i prema oligarhiji. Ima nešto drugo. Kad pričamo o američkim izborima i svemu ovome, još nešto se dešava. Postoji nešto što u svim procesima što se u zadnje vrijeme pravi, a mi smo poodavno u tim tokovima bili nekad kao služba, priča se mnogo o zemljama. A malo se priča o toj oligarhiji. Znači, ja sad da budem konkretan, to je anglosaksonska okultna oligarhija. Ona vlada, mislim, znači Englezi, Amerikanci, Kanađani, Australijani. Oni vladaju sa svim ovim trenutnim procesima. Oni su ti koji drže u rukama čak. Imamo stepenicu više. Dosta smo govorili o dubokim državama, pa one kao duboka država, američka drži to. Međutim, sada iznad te duboke države imamo oligarhiju. To su ovi koji imaju u rukama sve. Pamet, moć, novčanu, finansijsku i pamet. Sve imaju u rukama i oni vladaju u zavisnosti od njihove potrebe, moć, kapitala, rasporeda, prije svega ukupnih bogatstava u svijetu, znači bogatstava, prirodnih bogatstava. Znate, sve su nam gurnili maglu, IT, sve ove neke tehnologije, pa onda pa su nam dali ovu umjetnu inteligenciju, pa sve to. Zašto da nam zamagle? Jer opet se vratilo na suštini. Šta je dole? Znači, šta imaš od tehničkih sredstava, šta imaš vode, nafta, energija, rude. Znači, tehnologije. To je suština, a ovo je magla za bijedu, ja bukvalno ovako kažem, gurnuto gore, da se u toj magli igramo, mislimo, to je iluzije su nam napravili, što je laž, napravili su istinu, što je istina, to je laž, što se igraju s našim narodom i nama su napravili da smo, prema našem narodu, kada napravili smo da smo zločini, da smo ovo, a mi smo najviše pretrpili kao genocide i svega i tako se igraju jer imaju sve. Oni imaju te instrumente u rukama koje običan čovjek ne može da spozna, da ih vidi. I onda je to iznad njegovog. Odakle to potiče, to su još dijelovi masoneri, rotari i svi ovih klubova i plus i oni su se svi transformisali i otišli su ovaj viši nivo, taj oligarski. Nemam druge riječi da kažem. Okultni, zašto okultni se igraju, uvijek su se igrali da dole nižem svijetu, običnom, da ne mogu svojim običnim čulima da razuznaju neke stvari, pojave koje se dešavaju, jer su upravo imaginacija, laži, sve su to potvrdili da ono što oni idu, u kom pravcu idu i šta žele, pa oni su ti, to su ti fondovi, oni su vlasnici celokupne ukrajinske zemlje, oni uzmu sve da uzmu, i Dunav, i naš tamo Đerdap, sve će oni da pokupi, Rumunima su već uzeli, zašto za šaku dolara, da ti uzme nešto što ti vrijedi, što ti mnogo, mnogo vrijedi, ti nisi svjestan, ali ti igra i sve su u njihovim rukama, osiguravajuća društva, procentelske ove za banke, sve to oni drže. E sad imamo na drugoj strani Rusiju, Kinu, jedan drugi svijet koji im se ne da. To je suština priče. Šta će se lomiti unutar s nama, sa Ukrajincima? Naravno da će oni sada, zašto kaže ratovaću 20 godina? Pa ako ti Rusi dozvole da napraviš neki mir, nazovimo neki prećutni mir, neformalni, prećutni mir, da spustiš nivo intenziteta kao nivo intenziteta, da svaki dan Rusima ubijaš snajperom 50 ljudi i da ti oni tim intenzitetom da te puste Rusi. Da upadnu u tu zamku, neće to Rusi dozvoliti. Neće, već će krenuti. Jedina priča, ja dovodim rusku vojsku, ja bi u roku pola godine pripremio 3 armije, s 3 armije uzeo to, jer oni nemaju odgovora na pravu rusku priču, oni nemaju odgovora. Oni spuštaju Ruse na taj niski intenzitet specijalčića i svega ostalog, ja to tako kažem, kakva priča specijalci u globalnom ratu, to čini ozbiljna vojska, ozbiljni oficiri, ozbiljni rukovaoci i pogotovo na današnjem vremenu, pa ta djeca koje se igraju igrice sa tim kombinacijama. Znate šta je danas, kako se rati što organizuje? Znači kombinacija tehnike, četa, voda, brigada, tenkovski, raketne, avionski. Da bi se to sve uvezalo u jednu armiju, to treba stravična pamet, stravična uvežbanost, a to Rusi imaju. Oni takve armije mogu da prave, onda se oni spuste na nivo, da li onaj tamo neki luđak skače sa zoljom, osom i puca, on postao specijalac, izašao iz zatvora prije 2 mjeseca, postao specijalac. U svo poštovanje ovo ja to ne prihvaćam. Ja znam ko su meni bili specijalci, to su bili najnormalniji, mali, tihi momci koji su tako tiho govorili, a najbolji rukovodci tenkova, rukovodci artiljerije, komandanti. Samo kad prelomi prvi dan, da prelomi malo to, kad prelomi ako zna zašto se bore, tako da Rusi trebaju da naprave 2 miliona svojih specijalaca, odnosno patriota, a ne 10.000 kvazi kvazi specijalaca. Gospodine Deđanski, da, evo da prokomentarišemo, ali i meni interesuje i vaše mišljenje za cilje Zelenskog kada pričamo o njemu. Šta je ambicija na kraju svega? Ubacit ću celu jednačinu o kojoj pričamo Srbiju. Zelenski je napravio katastrofalne poteze za svoj narod. Znači, to je isto ko kad ja sam bio 90. godine veliki protivnik Slobodana Miloševića, najviše zbog dve stvari. Prvo što je napravio vele izdaju blokadom Srba preko Drine. Katastrofalna potez, to niko nikad nije uradio. Ja sam jako sad ponosan kada čujem Lučića kada kaže to se više nikad neće desiti, jer to je bila najveća sramota za jedan narod. To je prva stvar. I druga stvar je bilo kada je bombardovanje počelo. Znači, on je podržavao sam ga u celoj varijanti i oko Rambujea su bile nenormalni uslovi, ali kada su poleteli avioni iz Avijana, mi smo morali da kapituliramo. Da ne bi poginulo desetine ljudi, Milica Rakić, Sonja Milinković i sva ostala deca koji idu. Znači, jednostavno nismo imali šanse da se od toga odbranimo. Mi smo imali herojsku borbu, da ne ulazimo sad u to, ali nismo imali. I to je greška. Zelenski to radi i sad ti ljudi koji su kritikovali, recimo, to sada brane, recimo, Zelenskog. Zelenski radi još goru stvar. On baca maloletnu decu, maltene, koja je skuplja na plaži. Ja sam se prenerazio kad vidim kako ih skupljaju i šalju ih u Bahmut, na klanicu. Znači, to je nemoguće. Takva osoba je neprijatelj svoje države. Naravno da ukrajinski narod tamo osjeća, kao što smo mi osjećali, potrebu da se brani, da se bori. Odbranbena sila je uvek, mislim, ispunite nekako ponosom, braniš svoju zemlju. Sve to u redu, ali problem rukovodstva je katastrofalno. E sada, da se... Ali mu je omogućeno to u izvesnoj meri, tekako. Pa ne, dobro, on je i ugurano to, nesporno, ali poenta je zašto on to prihvatio. I sad je pitanje šta će biti s njim. Malo pre su pričali. Ko zna šta će biti, to ne zavisi od njega. Znači, definitivno ne zavisi od njega. Ali im odgovara jedna takva figura koja će to... Naravno, treba da nađeš jednog glumca. Zamislim, im je ovde u opoziciji imamo neke glumce. Zamislite kad bi oni došli, kako bi se ponašali. Šta bi uradili od države? Da ne pominjem imena, da ne bi ušli u to, ali imamo ko hoćeš. Samo zamislite šta bi napravili od države. Čas posla bi se raspalo. Drugo, politika popuštanja i ispunjavanja slogenanski mentalitet, to, pa čekaj, mi smo to imali od 2000. do 2012. Šta je nagrada bila za to? Da kažeš da je to neki način. Mislim, neko misli da je način. Ali mi sad ne pričamo teoretski o njemu. Mi smo ga imali u praksi, pa smo imali pogrom, izgubili Crnu Goru, ocepilo se Kosovo. Mislim, to je bila nagrada. To je bila nagrada za što si sluga. To sledi ukrajinskom narodu. Pa ili mislite da će ono nešto bolje da prođe zbog toga? Što imaju slogenanski mentalitet. Pa neće. E sad dolazimo do onog problema kako mi je da se provučemo. To, mislim, ovo su sad velike igre. Očigledno, BRIC slomi priču. I sve to, ali treba to preživeti još narednih par godina. To je problem. I mi nemamo bolju poziciju od ove koja je skoro neodrživa. A to je pozicija da zaista pokušavamo da napravimo neki dogovor na zapadu. I sad opet se vraćamo, malo pre sam pričao pred emisije s nekim tu kolegama vašim. Mi realno ne možemo istorijski da napravimo nikakav dogovor s Britancima i sa Nemcima. Pa ako nešto nas naučila istorija da s njima dogovora nema. Znači moramo ih poštujemo kao silu, ali nema dogovora. Ali s druge strane imamo Sjedinjene Američke Države, Francusku, koje su isto zapadne sile, koje imamo istorijsku neku dobru priču. Znači moramo negdje da probamo da napravimo taj mekši pristup. Neće on nikada bude na našoj strani. Mislim, to ko očekuje to i sad mi zbog toga treba patimo, da se, ne znam, ono, kukamo, nema pravde. Pa nema pravde, mislim, nema pravde. Evo imamo Crnu Goru gdje će da dođe ponovo Milo na vlast preko Spajića. Koja je razlika? Koja je razlika? Znači, gdje imaš 30 nešto posto Srba koji ne mogu da uđe u vlast, u Makedoniji mora da drži 70%, u Makedoniji imih 25%. Znači, nema pravde. Sad mi sad da kukamo kao Kalimero, nema pravde, pa nema pravde. I sad mi trebamo ovo da pravimo sa desne strane, sa leve strane, bilo koje, sa zapadne strane, ajde. A s druge strane da držimo to naše prijateljstvo sa ostalima, jer očigledno se pravi. Evo vam spomenuo, ali preko Slovenije Blažić, ključna stvar, vidite, ulazak Saudijske Arabije i Irana u BRICS. To pokazuje i kod njih balansiran stvar. Jer je bila priča pre toga da uđe samo Saudijska Arabija, onda bi to bilo da se zadrža BRICS kao pokušava da drži zapad. To njihove analitične, kineske, ruske. A ako uđe Iran, onda će to biti kao presjecanje odnosa sa Zapadom. Oni su napravili varijantu da su ušli i Saudijska Arabija i Iran. To pokazuje da i oni balansiraju kao velike svetske sile koje sad imaju najviše BDP-a, imaju po glavi stanovnika su veći nego Zapad i tako dalje i tako dalje, nego G7. Znači, sad mi ne možemo mi da se bijemo u tome. Mi treba da preživimo. I onda s ove strane nam energija, ali tako? Pa čekajte, Orban uzima energiju. Sad jedan put Orban nikom ne valja. Pa kako vam ne valja? Od kad brani interese Mađarske ne valja. Našim opozicionarima ne valja Orban, koji nama valja više nego ikada. Mi idemo u Evropsku uniju. Nesporno. Nećemo nikada stignemo tamo, ne zbog nas, nego jednostavno neće biti toga. Ali mi idemo tamo. Ali vidi, prvi put u istoriji ne idemo preko Zagreba i Ljubljane, jer tamo nas čeka Jasenovac. A idemo preko Mađarske. I umjesto da hvalimo to, mi imamo ljude koji kritikuju njega. Zašto? Zato što nije klasičan američki podanik. Znači, ne možda kažeš, on je član Evropske unije, podržava gomilu tih stvari, trguje, kao i Erdogan što trguje za svoju naciju, ali ima neki svoj stav gdje brani svoj stav. E sad mi treba da radimo. Šta treba da radimo i ovo što je, i time ću završiti, mi se time i bavimo. Mi nabavljamo energiju prilično povoljno i prilično jeftino, zato što imamo principijalan stav. I zato to ljudi cene. Ne cene što li nešto vole Srbije, nego principijalan stav. Ne podržavamo sankcije, ne mešamo se ništa. Iako imamo pritiske, imat ćemo ih sve više, ali svako odlaženje na neku stranu nama pravi problem. Gubimo argument sa našim prijateljima, a s druge strane gubimo, postajemo nebitni i onima koji nam nisu baš toliko prijatelji. Šta, ono više nismo bitni. Znači, moramo da balansiramo i to je tako teška igra. I onda kad slušam razne ljude, kad čitam, uglavnom manje slušam na mrežama, gdje svi imaju laka rješenja. Ja bi ovo, ja bi mu rekao ovo, ja bi uradio ono. Naravno, za sve. Mislim, to je, a to ti je kako gledaš futbal isto, znaš, ja bi ubacio nekog, mi pobedili sa 90 razlike u futbalu. Mislim, otprilike to je ta logika. Tako da mi moramo tu negde između, samo je bitno da se obezbedimo za ovu zimu, to ste počeli pa smo se rešili, energente. A mi smo se obezbedili. Prošle godine smo kupili prilično uglja, znači imamo lager, ove sreća bila hladna zima, mislim, topla zima. Gas smo potrošili pola od onog što smo imali, pa smo ga koristili za proizvodnju energije. Znači, bilo je dobro, imat ćemo ovu zimu obezbediti. Šta će biti sljedeće? Ja iskreno nisam pesimista kao general, ja mislim da će se... Ja uopšte nisam pesimista. Ne, što se tiče kraja rata. Pa ja bih ga brzo završio da se... Vi ste rekli na proleće? Da, mislim da će na proleće biti gotovo. Šta ste vi general rekli? Ja sam dao opciju da će... Kako će ići? Ono što je izjavio Zelenski može dugo godina da ratuje. Znači, da napravim neko neformalno primjeren niskog intenziteta i da svaki dan na frontu gine 100 snajpera, 100 Rusa. Ako to Rusi prihvate. I to je, ja znam zašto, zato što sam doživljavao jer smo mi to već prošli sa njima kroz primjere u Hrvatskoj, primjere u Bosni i sve to. Prošli smo to šta znači ta polu nerješena primjerja i to će im biti strategija tamo. Ja s druge strane kažem da u rukama, nadam se da će Rusi to, nisam ja nikakav rusofil, ja sam samo srbofil, ali mi jako, jer nam odgovara da Rusi taj rat završe, jer ne do Bog da drugačije bude, da dođe do raspada u Rusiji, onda bi nas tek mljeli. I zaista čujem na nekim drugim reći da kažem, da ne prozivam ljude, kad kažu ljudi, kaže, šta će nam Rusi, nikad nam ništa nisu pomogli, slušam nešto, sinoć na televiziji slušam, gledam, kao da ne zna šta je Prvi svjetski rat, da nije bilo ruskog cara pa izgubio carstvo zbog nas, da nije intervenisao, nikad ne bi brodovima ni prevezio našu vojsku. Pa ti isti pripadaju malo toj crvenoj liniji, pa zaboravili da je 44. ovdje, da je crvena armija ušla ovdje u Beograd, da se tukla s Njemcima. Kao mi smo imali snagu, naši partizani su imali snagu da isteraju Njemci i Srbi. Aj, to je smiješna priča. Jedino ako znam šta Rusi tu loše učinili, što su preko toga su došli komunisti na vlast, preko tog dijela, da mi neko ne zamira. Gospodine Blažiću, šta vi kažete? Koliko i šta zapravo očekujete u narednom periodu? Kako će sve da se i u kom pravcu odvija? Pa ja u narednom periodu očekujem samo eskalaciju sukoba i dalji tok rata će, opet napominjem, odlučivati ta situacija na frontu, odnosno na liniji fronta. Evo, mi imamo najave i norveške, i danske, i švedske. Čini mi se da je tu prikupljeno već preko 100 aviona F-16. Naravno, ulazimo sada u cijelu tu problematiku za koliki period mogu da se obuče avioni, kako da se obezbedi logistika, infrastruktura, da li će to biti izvodljivo, ali ne bih ja tu cijelu priču podcenio iz jednog razloga. Vidimo koliko su brzo Amerikanci najsofisticiranije, odnosno modernizovane sisteme Patriot isporučili Kijevu u nemalim količinama, sa nemalim brojem raketa. Naravno, tu su sigurno i zapadni instruktori koji rukovode tim složenim sistemima, ali i da stignu ti avioni, da se nađe neki model kako da se sakriju od ruskih raketa, da neki period funkcionišu, to će opet ići u prilog eskalacije sukoba. Zatim imamo u septembru najavljeno i da će doći Abramas tenkovi. Ne verujem ja da će to išta da budu game changer, da će da preokrene sukob, nego samo govorim da se eto i Ukrajina i ova kontraofanziva nije definitivno slomljena i završena. Oni se već pripremaju za narednu. Evo vidimo i tekstove koji su po meni pokazuju totalnu jednu ludost, jedan apsurd pre svega Zelenskog i cijele te političke i vojne nomenklature, a to je, čini mi se da u New York Timesu bio tekst gde su kao Amerikanci ljuti zašto Zelenski ne izvrši mobilizaciju 3 miliona ljudi i sa 3 miliona ljudi on može da reši taj sukob. Posle tih tekstova s tom konotacijom imamo da su pre svega u Nemačkoj, zatim u Poljskoj njihove vlasti počele da proveravaju ove imigracione kartone i da vide ko je tu vojno sposoban, odnosno ko je pobegao od te dužnosti, odnosno od mobilizacije i da se nasilno, odnosno prinudno vraćaju u Ukrajinu sve u svetlu te mobilizacije. Šta nam to govori? Da su upravo Ukrajinci imali enormne gubitke do sada i da oni imaju sve veće probleme u državi gdje je proglašena opšta mobilizacija i koja je realno sada na nekih između 25 i 30 miliona stanovnika. Znači oni imaju... Nema ni toliko. Nema ni toliko, ja mislim. Nema toliko. Ja sam iskreno stava da se tu vrti između 20-25 miliona, da preko nema, pogotovo kad se oduzme ove teritorije, Donbas, Krim, Herson, to su sve veliki gradovi. Svakako ta neka malo Rusija gde je bilo rusofilsko stanovništvo koje je teško da bi i posle svih ovih psiholoških igrica koji su im izvršeni na mozgovima, da se tako izrazim, ne verujem da bi šli da ratuju protiv Rusa. Znači, u suštini nebitno, ali jednostavno da je i 20 miliona, država s 20 miliona, jednostavno po prostoj matematici mora da bar 3-4 godine da ratuje bez problema sa popunom ljudstva. Mi vidimo da to ovde nije slučaj i evo, pojavili su se neke brojke bivšeg američkog generala da su Ukrajinci do sada izgubili preko 400.000 vojnika. I ako mi uzmemo intenzitet sukoba, količinu ispaljenih granata, evo sada i upotrebu kasetne municije, ta brojka je možda i vrlo realna. I svi snimci onih groblja nepreglednih, eto imamo i da se radi eksproprijacija zemljišta u Kijevu, da groblje bude kapaciteta preko 250.000 ljudi. Jednostavno, jedan strašan sukob, strašan rat i mislim da se ide samo ka daljoj eskalaciji, ka sve krvavim sukobima, ali opet napominjem, ne vidim tu mogućnost da je Rusima rješenje da ostanu na ovim pozicionim sukobima, da linija fronta ostane gde jeste, a za neki proboj fronta koji bi morao da se desi, pogotovo da se iskoristi pad morala ukrajinske vojske, jer evo, znači između 50 i 70.000 vojnika je izbačeno u ovoj kontraofanzivi iz stroja. Oni su bukvalno zauzeli 2-3 sela koja su se već svakako nalazila u toj sivoj zoni, odnosno ničijoj zemlji. Znači ne da je kontraofanziva slomljena s nekim minimalnim uspesima ili apsolutni debakl. I sve prognoze i sada s fronta govore da će bukvalno na tim pozicijama ostati, da oni čak neće ni doći do prve linije odbrane koju je Surovikin, eto, možemo reći, majstralno izgradio. Tako da će Ukrajinci pretrpeti jedan bolan poraz. Naravno, mi vidimo da oni to žele da kompenzuju pre svega i vidimo opet da oni razmišljaju 2-3 koraka unapred. Oni su spremali bespilotne letelice domaće proizvodnje, naravno uz pomoć Zapada, to je neminovno, i da su uspeli donekle da podignu proizvodnju tih bespilotnih letelica. I mi na dnevnom nivou imamo napade na Moskvu, imali smo eto i taj ogroman bezbednostni propust kada je pogođena vazdušna baza sa strateškom avijacijom gde je uništen jedan Tu-22, onaj Beri Lab, to je hipersonični bombarder, zatim jedan je oštećen i mislim da je ukrajinsko rukovodstvo to vojno pre svega spremilo za scenario neuspešne kontraofanzive, da nekako održe moral svojih stanovnika i pre svega vojske tim napadima po dubini teritorije Ruske federacije. S druge strane, eto, vi imamo izjavu Zelenskog, to sam, čini mi se, jutros pročitao, da je on izjavio da mora se odustati od taktike da se borbena dejstva prenesu na teritoriju Ruske federacije, jer ako se to dalje bude radilo, Ukrajina će ostati bez podrške sa Zapada. Tako da vidimo i da Zapad ne želi baš da ide u totalnu eskalaciju i da ne podržavaju te udare na teritoriju Ruske federacije. Da li je i to možda malo otopljavanje retorike u svetlu predsjedničkih izbora u Americi? Ja bih svakako rekao da da, ali opet moje lično gledište, ne vidim da je sad situacija i za jedne i za druge, da je bilo ko blizu i da bilo kome odgovara da se započnu neki pregovori. Kako stvari stoje nešto? Pre godinu dana su bili izbori za kongres, samo da napomenem, gdje su bili prilično... Ratno stanje je bilo u Americi. Ko je pratio te izbore, vidio je kako tu ne postoji ko zvezda i partizan. To je nevjerovatno kolika mržnja se... Polarizovano društvo dosta. Totalno. I tamo su krenuli sa temom Ukrajine na početku. I onda su analizom, pošto oni sve rade, došli su do toga da je Ukrajina 11. tema koja je interesuje Amerike. Više niko nije spominjao posle 10. glavna izbora. Niko nije spominjao, pošto ne postoji Ukrajina. Pričalo se o ekonomskom životu, o zdravstvenom sistemu, o borbi protiv kriminala. Onda su demokrate ubacili abortus, ko što su pre toga ubacili svojevremeno borbu za crno pravo. Znači, bukvalno 11. tema. I s tim se ne ide u izbore. Ali evo videli smo sad ovo na Havajima, izvinjavam se, kad je bio ovaj požar, kako su stanovnici Havaja upravo apostrofirali na prvom mestu tu pomoć Ukrajini, gdje su oni izračunali da je stanovnik Ukrajine po glavi dobio $1.800, a stanovnik Havaja po stanovnik katastrofalnih požara $700. I mislim da upravo zato Biden mora da rešava ovu situaciju. Pričat ćemo i mi svakako o tome još i kod nas, ali pisat ćemo, kao što sam i rekla, u našoj rubrici Planeta na portalu i u štampanom izdanju. Svakako vam hvala na vremenu što ste bili gosti Televizije Informer. A mi ćemo sada da pogledamo najvažnije vesti. Nakon toga sa slikom selimo na naš kolegijum da vidimo o čemu će pričati, odnosno o čemu već sada ovoga jutra pričaju kolege integrisane redakcije Informera. A potom se vraćamo u studio tada već Infodana gde ćemo da se bavimo jednom veoma važnom temom, a to je da li su nam deca sve više i sve češće depresivna i šta mi kao roditelji možemo da učinimo kako bi stali na put tome. Ali također upravo ove nedelje, odnosno ovog petka, se bliži 1. september, veliki i značajan datum kako za naše najmlađe, tako i za roditelje. Pa ćemo i pričati o tome kako i na koji način adekvatno da ih pripremimo za polazak u školu. Ostanite uz nas.